Ćao prijatelji, dobrodošli u novoj epizodi, otvaramo kutije Counter Strike, Global Offensive, Case Opening. Nećemo danas puno otvoriti, nešto malo. Hvala puno, sad ću da baš pročitam, nisam se pripremio na to. Nema veze, u sljedećoj epizodi ću da pročitam sva imena koji su donirali, dali su mi i kutije i eto vidite dva oružja. Sad nažalost nisam se pripremio, nisam ni stavio papir, nisam zapamtio sva imena, ali sljedeći put, hajde na brzak to da uradim pošto sam obećao, pa se vidimo za sek. E ovako prijatelji, da vidimo, Drumanijak dao oružje i karte, hvala ti puno prijatelju, Anonymous dao 4 oružja, Deathstroke dao 3 oružja, Deathstroke je dao 2 puta još jednom nešto, ali nisam nažalost zapisao šta je dao, znači 2 puta je dao nešto, donirao, hvala ti puno od srca. Mr. Max dao jedno oružje, Bas dao jednu kutiju, Ritli je dao 5 stvari, kutije i oružja, Jovanović 00 dao kutiju i oružje, Šok 522 dao 3 kutije i 8 karte, neverovatno, hvala ti puno od srca i to bi bilo to. Ovako, ako imate nešto za dati prijatelju što vam ne treba, neke karte, oružje za CSGO, obavezno šaljite, ili ako imate neki ključ, znam, ono ključ je pretjerano skupo, to sigurno niko ne bi dao od naših, ali kažem to zato što znam, ono, brate, u Americi ljudi daju po 50-100 ključeva, znači ne znam odakle ima te pare da oni to doniraju, ali eto, rekao, ajde ja da prvo možda dojem neki ključ, naravno da neću dobiti ono 50 ključa, 100 ključa, ali barem ono jedan ključ, valjda ću dobiti nekada. Tako da, hvala vam puno od srca, još jedan pozdrav za Drumanijaka, za Anonymousa, za Deathstroke, za Mr. Maxa, za Basa, za Retlija, za Jovanovića 00, za Shock 522. Hvala puno i veliki pozdrav. Ovako prijatelji, da vidimo što imamo, ovo su new iteme, da vidimo koje kutije možemo otvarati. Ja sam inače danas hteo da kupim još jedno 20 ključeva, ali je rekao, ajde neću, kada budem imao 100 ključeva, onda će biti sljedeće otvaranje. I ako ništa ne dobijemo tih 100 ključeva, onda nikad više neću otvarati. Znači, dobio sam još jednu kutiju. Zato što sam ih malo prije naručio, sad će to da cijelo vrijeme da smara. Ništa, ajde čekat ćemo malo, da, 30 kutije sam naručio, stvari 25. A, da, ono po 3 centi, brate, ono, dok ja njih dobijem u igri, brate, ja ću da ostarim. Jel ne dobiju se svaki put? Ok, čekat ćemo malo. Dok ovo nestane, dok ovo sve ulazi u inventori. Ajmo, ajoj, ja ga okevujem, a i on dalje mi opet daje. Ajde, nemoj da se baviš sa malime da gledamo, glede ga. Jao, jao, jao. Ok, prijatelji, čekat ćemo dok ovo tamo završi. 25 kutije sam naručio još. Ali ipak neću da otvorim Operation Breakout kutije, otvorat ću Huntsman kutije. U stvari ne znam šta ću poslije da otvaram, jer planirao sam da uzmem stvarno 100 ključeva i da probam, brate. To su 120 evra, 130 evra u stvari. Ja ključ vredi ili košta 2 evra i 29. A na 100 ključeva su to 129 evra. I dao sam već sada, znači ukupno s ovim ključevima ovdje oko 160 evra. Ništa nisam dobio, prijatelj, znači nevjerovatno. Apsolutno ništa pametno nisam dobio. 160 fucking evra. Okej, morat ću da radim za te pare, mislim za te kutije, brate, ono mjesec dana, ali nema veze, ono. Ja sam ono kockar i zato i dajem pare na to sranje. E pa nadam se da ću da dobijem, brate. Znači, ovaj put imamo 3, 6, 7 ključeva. Da li samo 7? Jesu samo 7 ključeve. Imamo i Huntsmanove ili nemamo? Ako nemamo, onda izgleda ni nemam Huntsmanove, imam samo 2 kutije. Ne, ima tu još jedan ključ. Opa, ima, brate, onda. Opa, koliko imamo tu? 6, 12, 13. Pa ne bih znao, ne bih rekao da ću ja imati toliko kutije. Pa da, imam samo... A to je Phoenix, brate, još sam ja glup. To je Phoenix. Asimov i Kameleon, brate. Ili nož. Ništa, otvorat ćemo te 3 kutije.
Moj rođak Mihajl je tu. Nadam se da će on da mi donese sreću, brate. Hajmo, Bože, pomozi. Prekrstite se tri puta. I idemo, let's go, hajmo. Daj mi nešto, molim te. Ajde, dobro je, barem nešto, Star Trek, nije loše. Ja uvijek volim da kažem Star Trek, ne znam zašto. Ne izgleda loše, izgleda je novo ruž. Ipak nije novo, ili vidi se ovdje da je malo... Da, sad ću da vidimo. Wellborn, ajoj! A uopšte nije izgledao da je slupa na toku, ili? Kako seru? Okej, hajmo, molim te nož! Aj, molim te, daj ga, stani bre, nemoj da sereš! Ajoj! Field tested. Okej, prijatelj, imam još jedan ključ. Ajde, molim te, daj mi nož. Molim te, hajmo. Pa gledaj ga, dobro je, barem nešto. Što nije dao stat track, brate, mili? A vidite, danas, brate, ide, nemam više kutije. U PM! Šta da radim sad? Danas ide, brate, ono, tu i tamo, prvo oružje, prva kutija bila stat track, brate. Treće oružje je već ono ljubičasto, znači nije to toliko loše, ali nemam više nažalost kutije, ništa, znate šta, hajmo da otvorimo Operation Breakout, kupit ću, hajde da kupimo 5 ključeva, ne brate, mnogo mi je to. Napunio sam 60 evra, neću sad da kupim sve ključeve za Operation Breakout ili hoću da ostavim za Phoenix ili Huntman. Kutije, hajde uzet ćemo, koliko smo otvorili malo pre, 3 kutije, hajmo još 2 ključeva da uzmemo, samo 2 ključeva, znači ovako, authorize i idemo. Hajmo, molim te, gde ćeš Mihajl, sedi tu, nemoj sad da ideš, još da mi doneseš sreću, sedi tamo, opet tamo da si seo na mesto tamo gde si bio, nemoj da se makneš sada, nemoj tu da zebavaš, hajmo, Bože, pomozi. Gdje mi prosipaš vodu, idi bro, svašta, brate, si lud, sve me poliva čovjek s vodom. Jebote, pa ti nisi normalan, jebote. Idi bre, drži ovo, svašta, sve me čovjek poliva sa vodu. Okej, prijatelj, ovo samo može da znači da ću imam sreću. Idemo, let's go, molim te. Jao, pa stani! To! Dobro je! Jel novo barem? Nemoj da sereš! Minimal vir! Okej, prihvatam! Vidite, dobre stvari danas dobijemo, prijatelji! Idemo! Nemoj da si se maknu slučajno, ostani tu! Nema sad WC, nema pišanjac! Hajmo! Šta? Jebote! Ne mogu da verujem da mi sada pao internet, pa ne seri, hajmo još 2 ključa da uzmemo. Hajmo, daj mi nož, daj mi nešto, daj mi bolje nešto, nož, hoću nož. Hajmo, nož. Hajmo, stani, pa nemoj da sereš. Okej, loša stvar. Brate, ovo ne valja. Hajmo da otvorimo zlatnu sredinu. Hajmo nož. Hajmo. Ajoj. Okej, prijatelji, okej. Imam osjećaj da ću dobiti nešto dobro, siguran sam. Battle, jao brate, pa zašto? Daj mi nešto novo. Imam osjećaj da ću dobiti nešto pametno. Ajde uzet ću još jedan ključ. Otišli su 10 evra, brate. Neverovatno. Otišli su 10 fucking evra. I ništa nisam dobio pametno. A dobro, jesam, ali ne baš toliko pametno. Hajmo, Bože, pomozi. Molim te, daj mi nož. Molim te, nož. Evo ga. Nije, brate. Fuck. Opet isto. A daj, i Wellborn, a daj ne serite, brate, mili. What the fuck?
Prešu Vanguard. Dobro. Huntsman. AK-47 Vulkan. Chroma case. Brate, kako nemam više ove, nemam. Ok, ništa, otvaram još, uzem još, samo još dva ključeva i to je to, 5 evra. I drugi put ono 100 komada otvaram i ako onda stvarno ne dobim nož, nikad više ne otvaram. Ovako, imamo još dva ključeva, to je to. U sljedećoj epizodi ćemo otvoriti 100 kutije, nadam se da ćete donirati još nešto prijatelji da bih otvorili 100 kutije, to su 130 evra, nadam se da ću stvarno dobiti nož, nadam se da ću sad dobiti nož, koju oduzmemo kutiju, Mihael? Ovu? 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 Hajmo. Hajmo, molim te, ja, hajde ne seri, daj ga. Dobro je, dobro je, nije loše, nije loše, dobro je. Nije loše. Nije loše. Ali izgleda nije novo. Vidite ovdje sav sjeban. E pa brate, nikako nove stvari ne dobijem. Field tested. Koju oduzmemo? Pa reci, ajde. Ovu? Hajmo, molim te, molim te, molim te nož. Molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Jao, jebate labirint. Shit! Okej, prijatelj, ajmo još jedan ključ da kupimo. Koje da uzemo? Ovo? Okej, samo još jedan ključ, samo još jedan ključ, samo još jedan ključ, samo još jedan ključ, samo još jedan ključ. Eto, 20 evra su otišli. Okej, Bože pomozi, hajmo, molim te daj mi nož, molim te daj mi ovo što sam vidio sad malo pre. U PM, opet ovaj lavirint. Okej, prijatelji. Dobili smo i malo bolje stvari, malo lošije, ovaj put smo dobili, ovo smo dobili baš da vidimo, ali minimal vir, brate, što mi nije dao factor u nju, ja pa naravno da mene sada internet zajebava, da ja ne mogu da gledam koliko košta ovo sranje. Mrš! Ajde internetu, nemoj da me zajebavaš sada. Ok, drugi put ću da otvara. Ovako, Seven Market. Da vidimo koliko košta. Brate, samo 3 evra. Ja sam se nadao da je barem 7-8, ali da, Factory New bi bio 7-8 evra vredan. Pa dobro, prijatelju, šta bi mogu još da radim stat track, neću da dam u contract, niću da dam posebno posao u contract. Ja bih rekao... da ubacimo još ovo, brate, da dobijem barem nešto, neki BP Bizon CZ75 Nova ili P250. Nadam se da ću dobiti stat track, ovo ćemo ubaciti još u kontrakt. Ovako, stat trackove ću da ostavim, da vidimo well worn, minimal wear, minimal field tested. Ovo, brate, koliko li ovo košta? Verovatno ništa puno. Ništa, ajde ubaci sve. I nadam se da ću dobiti nešto, prijatelji. Field tested, factory new, neću da ubacim. To ću ostati za sebe. Factory new, minimal wear. Factory new, battle s... ovaj bre, izgrebljen. Field tested, to ću isto ostati za sebe. Well worn. I field tested. Ima još, jao, brate, UMP. Nervira me, ali dobro, factory new. I field tested, ja molim te, daj mi nešto sada malo pametnije. Factory new, factory new, factory new, factory new, field tested, field tested. Hajmo onda ovaj da ubacimo još. Šta možemo dobiti ovdje? Možemo dobiti BP Bizon, možemo dobiti CZ75 Nova i P250. Pa da, možemo malo i druga oružja dobiti. Ništa, da vidimo, proceed. Hajmo ovako, molim te. Znam, užasno pišem. Ok, let's go, molim te da je nešto dobro. Brate, mili. A dobro je, barem da mi je dao stat track, brate, ja bi bio zadovoljan.
Ali okej, okay, dobro, dobili smo ovo, prijatelji, ja se nadam da ste uživali, obavezno donirajte neke kutije, neka oružja koje vam ne trebaju, neke ključeve koje vam ne trebaju. Mislim, naravno, ključeve svakome treba, ali ako ono, imate nešto, vi donirajte. Hvala vam puno da ste bili tu. Nadam se da ću sljedeći put ono imati ono za 100 kutije da otvaram. Inače nam ostalo ovdje još par ključeva, a možda ću, neću sad otvori, nego ostaću, skupio ću 100 kutije, brat, imam još ovdje 50 evra i nadam se da ću da ono, skupljam 100 kutije i ono, otvaramo 100 kutije. Uglavnom, hvala puno bili tu, ostavite neki like, nešto lijepo pišite u komentarima, uživajte, vidimo se i čao!